Dobar dan. Uz četiri aktuelne teme kojima i danas kupujemo vašu pažnju, preporuka je svakako da ostanete uz Tanjug TV. Evo o čemu ćemo mi danas. Dok svet i dalje raspravlja o tome ko je veći zlikovac, deca u Gazi umiru od gladi. Da li će Ramazan doneti mir ili krvoproliće? Koliko je emotivno teško biti pravni zastupnik roditelja ubijene dece u nezapamćenom masakru u kome advokat jedini tračak pravde za neutešne porodice? Mi danas pitamo Zoru Dobričanin, advokata porodica stradale dece iz Ribnikara. Da li smo dovoljno ozbiljno shvatili nove mere zakona o bezbednosti u saobraćaju o privremenom oduzimanju vozila u slučaju teških saobraćajnih prekršaja? Priča o pereci, priča o savesti, priča o tvrdom srcu samo su deo onoga što našoj deci poklanja naša današnja gošća književnica Kristina Parezanović. U pojasu Gaze deca umiru od gladi. Ovo su reči direktora Svetske zdravstvene organizacije Tedrosa Adhana Gebrejesusa, koji se sa predstavnicima ove organizacije vratio iz posete bolnicama Al-Avda i Kamal Adwan prošlog vikenda. U objavi na društvenim mrežama napisao je da je situacija koju su zatekli strašna. Nedostatak hrane izazvao smrt 10 dece, kao i ozbiljan stepen neuhranjenosti, dok su zgrade bolnica uništene kako i stoji u ovoj objavi. Ministarstvo zdravlja kojim upravlja Hamas objavio je u nedelju 3. marta da je najmanje 15 dece umrlo od gladi i dehidratacije u bolnici Kamal Adwan. 16 dete preminulo je istog dana u bolnici u gradu Rafa na jugu pojasa Gaze, kako je objavila palestinska novinska agencija Wafa u ponedeljak 4. marta. I ovo su prve posete Svetske zdravstvene organizacije pojasu Gaze od oktobra prošle godine od kada je počeo sukob, iako su predstavnici pokušavali da dobiju pristup severnom delu oblasti. Ove zastrašujuće i ostale događaje u Gazi i Izraelu mi danas komentarišemo sa Dejanom Miletićem iz Centra za proučavanje globalizacije, kao i sa Avramom Izraelom, inženjerom telekomunikacije, inače načelnikom Beogradskog centra za obaveštavanje i uzbunjivanje tokom NATO bombardovanja, čija se porodica, odnosno ćerka sa porodicom, i dalje nalazi u Izraelu. Dobar dan. Dobar dan. Uvijek se vraćamo na taj NATO trenutak, jer je negde i to obeležilo vas. Hvala vam što ste u studiju danas. Dejan se neće ljutiti da započnemo, s obzirom da smo malo čas čuli da ste se upravo vratili iz Izraela pre nekoliko dana. Kakva je situacija tamo? Gde ste bili? Utisak je kada dođete, kada sletite na aerodrom Ben Gurion, koji je ranijih godina bio krcat putnika, gde se čekalo na poletanje po pola sata, 40 minuta. Sada je to sve splasnulo. Zgrade, velike zgrade su polu prazne, znači putnika nema. Malo kompanija aviosvetskih leti ka Izraelu, uglavnom su to izraelske kompanije koje lete. I na jednom ulaznom holu velikom, kada prolizate carinskim formalnostima, nalazi se slika 134 talaca i to je prvi susret sa tom realnošću i vidite natpis od duše samo na hebrejskom, usmerenje za skloništa. Eto, to je taj prvi utisak kada idete gradom Tel Avivom, koji je velika metropola. Ne bi mogli da steknete utisak da je rat, ali kada se malo upustite u tu strukturu i stanovništva i kada uđete malo bliže, onda vidite da rat ostavlja svoje posljedice. Gotovo da nema porodice iz čijeg sastava neko nije u vojsci, u rezervnom sastavu, da neko nije od taoca ili da neko nije poginuo. Čak me je frapiralo, ja sam bio pre 10 dana, da u Petah Tikve, to je predgrađe Tel Aviva jedno, je već napravljen spomenik žrtvama, taocima koji su ubijeni i palim vojnicima iz tog naselja u borbama. Dalje idete na taj trg talaca, sada se zove epicentru Izraela, tu imate postavljenu
što bi mi rekli, sofru za 134 taoca sa celim kuverom, veliki peščani sat gde curi vreme. I ono što je interesantno, verovatno, za gledalište u Srbiji, za Srbiju, za građane Srbije, je ono što se ne može čuti preko naših medija, da je, uprkos političkoj podeljenosti i Izraelu koji dalje traje, ali ne onom obimu kao što je bilo pre 7. oktobra, jednodušan stav izraelskog naroda, odnosno Jevreja, da se sa Hamasom ovoga puta mora završiti i raščistiti. I to je ono što dominira u svakoj porodici, u svakoj kući, i što je rezultiralo tim masivnim odzivom na mobilizaciju koja je uspešno izvedena za dan i pol, gotovo neverovatno, koja je uslovila da se hiljade građana Izraela vrati u Izrael kada je počeo rat. Imao sam priliku, to je isto interesantno, da idem da obiđem jedan od kibuca, Kfar Aza se zove, koji je na 3 km od Gaze i koji je bio poprište žestokih sukoba, odnosno strašnih stradanja 7. oktobra. Početak sukoba je to bio. Tako je bio, i tu sam video svu strahotu. To bio festival. Da, ne, festival je bio koji kilometar još, ali je kibuc Kfar Aza bio tu. Na samom prostoru festivala, to je poljana jedna, dosta velika, tu je 346 ljudi ubijeno. Šta se sad tu nalazi? Tu je sada, predviđa se, će biti memorialni kompleks jedan veliki. Sada su tu pobodene zastave, kamenje, to je simbol na humkama koji Jevreji stavljaju, odeća koja je preostala od žrtava, i tu se nalaze slike svih tih žrtava. Žrtve se nalaze malo rasute i dalje od tog centralnog mesta gde je najviše stradalo, gde su te devojke mlade uglavnom silovane pa ubijane, pa čak je bilo slučajeva gde su i ubijane pa silovane, spaljivane, odrubljivane grave. Takođe u kibuci su vidljivi tragovi tog napada, i posebno u jednoj sobi, to je sigurna soba koju izraelski stanovi imaju namenjena za zaštitu od raketa, je sada posle te tragedije napravljena, grafički prikazana i korespondencija između ljudi koji su bili u sigurnoj sobi i porodice u Izraelu, gde su te poruke razmenjivane sve od trenutka dok nisu istarane. Vidi se borbe, žestoke borbe, i ono što je isto interesantno, u razgovoru sa oficirom koji nas je pratio, izraelskih obrambenih snaga, saznali smo su bila 3 talasa. Prvi talas su bile elitni bataljoni Hamasovi, pa je se onda bila policija, fundamentalna džihadska policija, i treći talas, to je bilo meni frapanto, su bili stanovnici Gaze, koji su došli da pljačkaju, da siluju, da otimaju robu, i saznali smo, sasvim pouzdano rečeno, da je svako ko je oteo taoca dobio od Hamasa po 10.000 dolara kao neku nagradu za to što su uradili. I još jedno moje pitanje je bilo, kako razlikujete teroristu Hamasa od stanovnika Gaze? Dosta frapanto je bilo da je potpukovnik izraelske vojske rekao da nema razlike. Da, i to upućujemo da malo na ovaj drugi deo o kome ćemo pričati. Pričat ćemo o tome. Samo da vas pitan, kako je vaša ćerka koja je sa porodicom u Tel Avivu? Pa da vam kažem, Tel Aviv je relativno miran ostao. On je imao samo oko 30 nekih uzbuna, nije imao više. Sistem gvozdina kupola relativno dobro funkcioniše i uglavnom presrećete rakete koje se upućuju ka centralnom Izraelu. Negde više od 15.000 raketa je ispaljeno od 7. oktobra na područje Izraela, i sada je sa nestrpljenjem očekivanje mogućeg raspeta, za koji mislim da niko ne želi da se dogodi, sukop između Hezbolaha sa Libana i Izraela, i to je ono što opet opterećuje. Inače, oni imaju oko 90 sekundi u Tel Avivu da se sklone u tu sigurnu sobu. Sve novije zgrade, svi stanovi u novim zgradama imaju sigurnu sobu koja je zaštićena betonskim zasolima, uređaj za prečišćavanje vazduha od bojnog otrova i nekim potrepštinama za sklanjanje ljudi. Dejane, čuli ste sve ovo?
Strašne su to slike. To je jedna velika tragedija u oktobru koja se desila u Izraelu i Jevreji, Izraelci, kako hoćete sad u ovoj situaciji nazovite, su zaista prošli jednu golgotu. I to je, teške su te slike, ja kad slušam našu živu legendu Avrama Izraela, ja to znam da je to baš tako i nemam nikakve dileme da su to zaista teški udari u životima svih ljudi koji su u Izraelu i uključujući njegovu ćerku. Imao sam prilike u emisiji isto da je slušam i tako dalje. Međutim, znate, to je strašna tragedija i ona je, odgovor je usledio i snažna akcija i ali evo, od oktobra do danas, koliko je prošlo dana, a mi vidimo da neka deca, to ne mogu da budu teroristi. I to je sad, to je jedna teška slika isto, jednako teška. Razumem ja da tamo je sad napravljeno, sad nema razlike. Ja se tu slažem kad pričamo o ovim ljudima koji nemaju kuću, srušeno sve, gde neki su im rodbina izginula isto. Pričamo o Palestincima u Gazi. Sad su oni jedan front. Na kraju krajeva ja se sećam i vreme bombardovanja. Sad kad aktualizujemo to, da sam bio protiv Miloševića, nisam bio, nije imalo težinu. U trenutku padanja bombe mi smo bili jedno. Nedužni i onda sad, hoću da kažem, sigurno da su oni homogenizovani kad je u pitanju Gaza, ali to ne daje za pravo da ubijamo decu ili da izgubimo čovečnost. I to je ono što je, čini mi se, jedna senka koja pada na Izrael i na Jevreje, koji su paćenički narod, herojski narod u jednom istorijskom trenutku. I sada ovo sve što se dešava s moje tačke gledišta je jedan veliki teret koji nisam siguran da će opravdati se svim onim terorizmom, nasiljem, grozotama koje kakvim određene grupe ljudi. To je moje mišljenje, ne znači da sam ja u pravu, ali ljudskost s moje tačke gledišta ne sme da izgubi svoju formu, pa i u najtežim trenucima. O tome smo i započeli sa ovim strašnim vestima koje su stigli od Svetske zdravstvene organizacije, koja je prvi put sada posetila pojas Gaze i došla rečima: u pojasu Gaze deca umiru od gladi. Te moje pitanje je bilo da li se to moglo sprečiti i kada i kako se moglo i kako da se spreči da deca ne umiru od gladi, od neuhranjenosti, i kažu da već jedno od šestoro dece mlađe od 2 godine pati od ozbiljne neuhranjenosti u pojasu Gaze. Strašne su žrtve s jedne i s druge strane, ali ono što ja mislim da je suština, da su žrtve jedni i drugi od strane velikih sila. Na razne načine, u raznim formama. I da niti može da bude sporazum ili mirovnog dogovora. Sad je aktuelno prekinut je razgovor o miru u Egiptu i sad, ne znam, Hamasovci su se povukli, pa se priča da će iduće nedelje ponovo se nastaviti sa razgovorima. Govorim, mogu ti napori da budu vrlo medijski izraženi i mogu da kamufliraju tragediju ili jedne ili druge strane u nekom periodu, ali suštine da teško da može dora da se uspostavi mir dok velike sile se ne dogovore o mnogim stvarima koje su sada otvorene. Kao što Hezbolah nije sam i kao što o Hamasu smo pričali, Hezbolah sad se aktualizuje kao moguće novo žarište. I šta to može da donese Izraelu? Uopšte ta nestabilnost suštinska i neusklađenost odnosa sa velikim silama, mislim pre svega na Sjedinjene Države i Rusiju, naravno i Kina sad ima svoje mesto tu, nikako ne sme nikada da se zaboravi. Ali garant mira i bezbednosti Izraela je bila saglasnost Sjedinjenih Država, Sovjetskog saveza pre svega. I sa nestankom Rusija je preuzela isto da bude garant na neki način. Ako se to izgubilo, izgubila se i ta stabilnost na Bliskom. I teško je ponovo je uspostaviti bez to konsenzusa. Ja se nadam da to dobro razumeju i u Izraelu. Jer žrtve su stravične i tragične. I to je ono što, bojim se da su jedni i drugi taoci,
A senka koja pada na Izrael, istorijski će biti vrlo teško objašnjiva arapskim stanovnicima, odnosno muslimanima u okruženju. I ta nestabilnost neće moći preko noći, čak i uz velike sile, biće to vrlo teško opstati na tom prostoru. To je s moje tačke gledanja. Slažete li se sa ovim da ovim sukobom upravljaju velike svetske sile i do koje mere se slažete sa tim? Pa ja se delimično slažem, jer celim svetom upravljaju velike sile. Tu nema dileme i da bi upravljao moraš da imaš silu, nažalost, evo u 21. veku. To ne da se potvrđuje, nego je sad postalo eksplicitno i vrlo jasno. Onda je situacija malo složenija, prvo na tu temu, naravno, tog stradanja u Gazi i te dečice nevine koja su sada tamo u tom okrilju, znači u izraelskom javnom mnjenju kod građana Izraela postoji izražena empatija prema tome stradanju, iako je bilo i koji narod bio stradalni narod, to je jevrejski narod koji zna šta znači to stradanje. Stradanje. I Izrael, vidjet ćete, to naravno nije ispalo baš efektivno, je uložio nezapamćene napore i mere u istoriji ratovanja, ja sam dosta proučavao istoriju ratovanja, da se broj civilnih žrtava smanji. Naravno, ovdje stalno zaboravljamo i nekako odomaćilo se ovdje u javnom mnjenju da je glavni krivac Izrael, odnosno izraelske odbrambene snage, da su nehumane. Ja bih malo težište prebacio na Hamas, na to što je uradio 7. oktobra, na to što još drži 130 talaca, ovo je globalni svjetski simbol, vratite ih kući sada, da ih i dalje drži još 136 nominalno, a verovatno jedan broj nije živ, da su izloženi toj torturi i silovanju, a da koriste civile kao živi štit, da ih zloupotrebljavaju, da koriste sve verske, zdravstvene, civilne objekte za pružanje otpora, odnosno za taj rat koji se vodi, da masovno otimaju humanitarnu pomoć koja ulazi u pojas Gaze, su prekršili sva pravila rata koristeći bolnice kao tačke oružanog otpora i da je ovaj jedan specifičan rat koji se vodi dobrim delom pod zemljom, koji svoj dobrim delom pod zemljom. Tunelima, tako je. I da Hamas, koji je sada praktično poražen, tvrdo stoji na toj liniji, da neće da potpiše, ja mislim, neku ponuđenu časnu kapitulaciju, da oslobodi taoce. I to je mogo da uradi već i 8. oktobra i 9. oktobra. I sva ova zla bi prestala. Podsjetio bih vas da je pre toga Hamas, od kada je došao da upravlja Gazom, negde oko 136 puta raketirao Izrael. Nasumici ispaljujući rakete 10, 100, 200, da bi onog 7. oktobra negde oko 3500 raketa ispalio, i to ne vođenih raketa, nego nasumično ispaljenih raketa čije su meta trebali da budu civili. Hamas je znao šta će uslediti posle ovoga i apsolutno ništa nije preduzeo da zaštiti svoj narod. Napravili su preko 5000 milja, znači to je 7-8 hiljada kilometara podzemnih tunela, gde nema nijednog skloništa za civile. Nije učinio ništa da obezbedi barem robne rezerve, to neka svetska tekovina u hrani, pići, energentima za 3 mjeseca sukoba. Ili da unapred sačuva svoje civile i djece. Tako je, sačuva civile. I to je ono što snosi dobar deo krivice. Naravno, ružne su i strašne su ovi podaci, 30.000 ubijenih, ali tu ja mislim da više niko ne vjeruje Ministarstvu zdravlja Hamasa. Iako neću da isključim te brojke, ali morate da imate u vidu da je negdje između 12 i 14.000 tu stradalih boraca, ubijenih boraca Hamasa, i da negdje 30% raketa koje Hamas ispali na Izrael, padaju na teritoriju Gazi i prouzrokuju veliku
veliku štetu. I ne pamti se da je u tim uslovima urbanih borbi odnos stradalih civila i boraca bio 1:2. To je toliko minimalno. Iako ja odmah moram da se ogradim da se ne može govoriti jezikom statistike kada stradaju ljudi, deca. I hoću da vas postavim još jedno pitanje koje meni stalno lebdi pred očima. Da li su to isti ti stanovnici Gaze koji sada pate, zaista pate, isti oni stanovnici koji su 7. oktobra pravili teferić, veselili se kada su upali Hamas u Izrael, koji su pravili i vatromet, koji su se utrkivali da taoce udare, plinu, da uriniraju po njima, da ih otimaju, čuli smo ove kako se zove, i da za to uzimaju novac. Da li su to sad isti ti ljudi? I da bi vi imali orijentaciju, Beograd danas ima 6 bolnica, kliničkih centara. Istavno imamo na ovomu da je Gaza područje koje živi od donacija, ima 30 bolničkih centara u pojasu Gaze i 260 domova zdravlja. Danas Beograd ima 17 domova zdravlja, da bi stekli neku sliku i da uglavnom žive od donacija. A Gazu smo upoređivali sa pojasom negde otprilike veličine Novog Sada, ako se ne varam. Ja mislim da ono ide šire područje Beograda. Šire područje. Tako je. I vi ste vidjeli da je što je popriličan broj. Što po pritiskom Sjedinjenih Američkih Država, svetskog javnog mnjenja, da je obim operacija značajnije smanjen sada u prostoru Gaze. Da i dalje, evo, pod tim uslovima, kada je od 14 bataljona Hamasa preostalo 4 samo u Rafi, u centru Rafe, Hamas pokušava da diktira uslove primirja, da pokušava da smanji broj oslobođenih talaca u ovom zadnjem predlogu na 40 i da traži adekvatno puštanje zatvorenika iz izraelskih zatvora 40:1, 30:1, gde ima terorista koji su više puta osuđeni na doživotne robije jer su učestvovali u masakru na civilima u Izraelu, znači pod tim pritiskom. I ono što je suština i što je najvažnije, čemu je uvaženi kolega govorio, i dalje u Hezbolahu, u svim tim militantnim policijama džihadističkim, postoji načelo, osnovna primesa da Izrael nema prava na postojanje, da oni danas izjavljuju na konferencijama za štampu da ih je tek ovo stradanje naroda Gaze motivisalo za dalju borbu, da Izrael nema pravo da postoji i da će zemlja palestinska biti od reke Jordana do mora, odnosno će baciti Jevreje u more. I siguran sam da tog 7. oktobra nije bilo odbrambenih snaga koje nisu položile ispred toga dana, da broj mrtvih ne bi bio 1200, nego bi bio 12.000, 120.000 ili 1.200.000, da im je pušteno da rade ono što su naumili rade. I tu leži jedan od, za mir je potrebno dvoje, naravno uz saglasnost nekih velikih sila. I sve dok i palestinska oslobodilačka organizacija Fatah, sada pretvorena u palestinsku upravu, i Hamas, pa i Hezbolah i potporukiteljstvo Irane priznaju pravo na postojanje Izraela, ne pođu putem Egipta, Jordana ili Abrahamovih sporazuma, da Izrael ima prava na život, prava na bezbednost. I ako iko želi mir, a tamo mira od 48. godine nema, i stalno su uzročnici sukoba bili Palestinci, odnosno arapska strana, od toga da nije priznala podelu i stvaranje dve države, pa evo sve do ovih dana, i da je Izrael upućen da ima prava na opstanak, i zato imamo tu monolitnu naciju koja je shvatila da ukoliko ne bude mogla da se brani, da će nestati. Danas imate da je jug Izraela prazan, da je sever Izraela prazan, da je evakuisano negde oko 250-300 hiljada ljudi, i to su mere koje ozbiljne zemlje preduzimaju zaštite svoje stanovništvo. Da ste imali do pre, recimo, možda mjesec dana 360 hiljada mobilisanih vojnika, i da danas imate da Hezbolah, to kod nas se nerado piše, svaki dan ispali 40-50 raketa
na teritoriju Izraela, a u našim medijima kaže Izrael je bombardovao Liban, a niko ne kaže ispaljene su rakete, pa je odgovoreno. I da samo opet zahvaljujući, ja mislim samo isključivo Sjedinjenim Američkim Državama i nosače aviona koji je tamo, Iran ima respekt, odnosno produžena ruka Hezbollah se suzdržava od tog masovskog napada, a moramo da shvatimo da je Hezbollah sada mnogo veća pretnja nego što je Hamas za Izrael. I to je ono što čini sada Izrael, izraelsko javno mnjenje, pa ja bih rekao i celu jevrejsku populaciju u svetu monolitnom. A da vas podsjetim na kraju, pa neću da dužim više, ukupno Jevreja u svetu ima 16 miliona, a muslimana ima negde skoro 4 milijarde, ja bih rekao, u direktnom okruženju Izraela ima oko 200 miliona arapskog življa. I eto, to je nešto što je isto jedna činjenica, da li je moguće da 7-8 miliona Izraelaca, od čega 2,4 miliona Arapa u Izraelu, a i da znate da u okruženju svim arapskim zemljama oko Izraela danas ima ukupno negde oko 450 jevreja živi. Prema, dakle, procenama, ovo što se slaže sa vašim brojkama, Ujedinjenih nacija, Hamas drži još 132 taoca. I kad smo govorili o tim svetskim silama, koliko je sve u njihovim rukama, Biden je još ranije izjavio da je Izrael pristao da zaustavi vojne aktivnosti u pojasu Gaze za muslimanski sveti mesec Ramazan. Ali ako se postigne sporazum da ekstremistički pokret Hamas oslobodi taoce koje je oteo u napadu na Izrael u oktobru, šta mislite, hoće li Hamas osloboditi taoce i u ovom slučaju? Naravno da neće. Mislim da to nije pitanje. Ta igra oko taoca je isto, služi jednoj i drugoj strani kao pokriće. Jedno je za akcije, drugo je za pregovore. A suština tih ljudi je u drugom planu, s moje tačke gledišta. Mislim da jeste to zaista i ove bedži. I sigurno da sa osjećanjem mnogih ljudi u Izraelu postoji prema taocima. Nisam siguran da država Izrael, odnosno rukovodstvo, je toliko optereć taocima kao takvim. Oni traže rešenje trajno. Trajno rešenje? Trajno rešenje, kako ga Netanjahu vidi s moje tačke gledišta, je jedino da se, što kaže, kompletna Gaza prođe vojskom. Šta to sve znači, koliko žrtava, ne mogu da znam. I to nećemo znati. Ja možda i nikad. Ali su razaranja ogromna. I to je prekomerna upotreba sile koja ne može da se ne vidi. Ali evo sad, i da ne upotrebimo silu, deca umiru od gladi. I to je već humanitarna katastrofa o kojoj se priča. Zar to nije dovoljno veliki razlog da se makar primirje uzme u obzir do nekog rešenja koje bi bilo trajno? Pa ne, trajno nema mira tamo za Izrael. To je cela filozofija, jeste, i kad bi stali sad sa izraelske strane, opet bi kretale bombe i opet bi se podgrevalo na raznim nivoima. Sada kada bi se i zaustavilo sa Hamasom na neki način, Hezbollah bi se aktivirao. To je ono što sam pričao, tu su interesi isprepletani sa globalnim interesima. I nema, to je cela tragedija s moje tačke gledešte Izraela, što neće lako doći do mira, nezavisno šta uradili s Gazom. Jer to okruženje arapsko, ta mržnja akumulirana, sada postaknuta ogromnim žrtvama. Znate, kao što Izrael fokus ima na svoje žrtve, arapski svet i Palestinci u ovom slučaju imaju na svoje. A onda s ovim prizorima, s ovim rušenjem, sa ovim dramatičnim podacima o deci i tako dalje, možete zamisliti kolika je homogenizacija kod njih kada je u pitanju mržnja prema Izraelu i želja da se Izrael, što kaže, amputira, pod navodnicima, da ne postoji na tom prostoru. Znači, i pre je bilo nepriznavanje Izraela. A šta ćete s ovim dobiti kao pozitivno? Teško mi je da shvatim, jer to su ogromna razaranje i žrtve. Znate, kad ja na TikToku prođem pa kako izgledalo pre bombardovanja, kako posle. Naiđem na neke snimke i ta paralela, to su nepojmljivo. Nepojmljivo i znate, kada se to koristi u propagandne svrhe s jedne i s druge strane, mislim, ovde u razaranja će koristiti Palestinci, Arapi, muslimani, kako hoćete. Pa evo, sad smo mogli da čujemo kako izgleda
pojas nekoliko meseci nakon početka sukoba. Ja bih dodao još ovdje vrlo interesantno, iskazalo se ovdje puno nesposobnost Ujedinjenih nacija, odnosno UNRWA, koja funkcioniše već evo od 1948. i koja se obslužuje parama, prevashodno ja bih rekao, Amerike i Evropske unije sa milijardama sredstava koja su usmeravana ka Gazi, a najvećim delom završavala u rukama Hamasa za taj militantni deo. Pa ste vidjeli čak da je sada spisak od nekih 450 službenika UNRWA bilo uključeno direktno u akcije Hamasa 7. oktobra. I činjenica koja ovdje nije poznata, da najveći deo pomoći i dalje, znači od struje, vode, hrane, dolazi iz Izraela upravo u ovo. I da vazdušnim putem i najveći, to je sad toga. Samo kap u moru jedna, vazdušnim putem je teško baciti to što treba da bude. I ono što je isto interesantno, da najveći taj deo te pomoći koja uđe u Gazu pod okriljem UNRWA, u stvari opljačkaju borci Hamasa, teroristi Hamasa. I more primjer ima da su tim njihovim podzemnim delovima pronađena prava mala skladišta raznoraznih životnih namirnica i svakodnevnih potreba. I to je nešto ono s čime se susrećete. I naravno, rat po vokaciji nije human. Ne postoje, postoje ciljevi jasni vojni i postoji ta stradanja. Bez ovoga napora uz, i svi su se ratovi veliki završavali nekim dogovorima i porazima jedne strane kapitulacije, bez priznavanja prava jevrejske države da opstane, neće biti dugoročnog mira. Bez recimo prava da se na zapadnoj obali ukine naknada za teroriste. Da li znate da od sredstava pomoći strane koja dolazi u pojas palestinske uprave, svaki terorista koji je učestvovao u napadu na Jevreje, na Izrael, dobija neku vrstu državne apanaže, nadoknade. I to finansira svet. I to je nešto što reče. Dok ne izbace iz sistema školstva, koji je uglavnom bio pod umorom, da se već od drugog razreda osnovne škole uči da je dobar Jevrejin samo mrtav Jevrejin, mislim da neće biti pomaka. Ali pomirili su se Nemačka i Francuska, pomirili su se Japan i Amerika posle Hirošime, pa posle stradanja, i započeo je neki život. I ja mislim da je jedini put tu, znači, pravo na priznanje Izraela. I ako iko vapi za mirom, to je jevrejska država od iskona, i nije od tuda slučajno pozdrav šalom mir koji danas. A šta mislite, evo pitanje za obojicu pa da završavamo, ko bi mogao da okonča jedan od najrazornijih sukoba u svetu? Vi ste na Ukrajinu ili na na ovo o čemu smo pričali? A na ovo o čemu smo pričali? Pa ja mislim da je težnja sada u Hamasu i mentorima u Iranu da priznaju realno stanje. Znači, vojnički Hamas je poražen, Libanu preti slična sudbina kao i Gazi, ukoliko dođe do sukoba sa Hezbolahom, uz napomenu da libanska vlada nema nikakvog uticaja na dešavanja u Libanu, tu Hezbolah drži, odnosno Iran, glavnu stvar. Da je glavni parametar da do sukoba nije došlo, američka 6. flota, koja je poslala jasnu poruku da se eskalacija sukoba neće dozvoliti. I kada Hezbolah, odnosno Iran, budu priznali pravo države Izraela na postojanje, u jednom dužem periodu postepeno bi se išlo ka miru, pa ja mislim na kraju i stvaranju palestinske države, uz neka prelazne uprave, ispunjavanje nekih uslova da to ne bude militantni deo, da je radikalizacije celoga društva. I ono što bi bilo najvažnije, okretanje tog dela arapskog življa, palestinskog, ka civilizacijskim tekovima, ka napretku i
ugledan u jednom delu ekonomije, medicine, nauke na Izrael, da im to budu težišta i fokus, a ne džihad i bacanje Jevreja u more. Znači da se bave naukom, zdravstvom, prosperitetom, dobrim životom i visokim standardom za svoje stanovnike. Dejane, ko bi mogao da okonča ovaj najrazorniji sukob? Ovaj najrazorniji sukob polako tinja, ali i preti da izazove jedno novo globalno žarište. Ulazak Irana s moje tačke gledišta nije bio uslovljen strahom od šeste flote kao takve. Mislim da je to strategija koja se usklađuje s ruskom strategijom, da oni etapno izazivaju američki uticaj u regionu i da sad je Hezbollah, Huti i jedno po jedno se aktivira u doziranim varijantama. Ukoliko bude procena da nema rešenja ili da američki izbori ne nose neke promene u spoljnoj politici, gotovo sam siguran da će doći do eskalacije i uključenja Irana. I to je ona ozbiljna tragedija koja sledi, ali pre toga će Hezbollah, naravno, izazvati tu reakciju Izraela i sama činjenica da će to podići tenzije u Iranu. U slučaju da zaista američka politika ne bude adaptibilna, odnosno ne bude išla ka rešavanju na globalnom nivou konfrontacije uspostavljanja novog svjetskog poretka, gotovo sam siguran da će doći do dalje eskalacije i zaista sam zabrinut i za Izrael i za ceo region. Hvala vam mnogo na današnjem gostovanju. Hvala vam. U nastavku i ove teme. Koliko je emotivno teško biti pravni zastupnik roditelja ubijene dece u nezapamćenom masakru u kome je advokat jedini tračak pravde za neutešne porodice? Mi danas pitamo Zoru Dobričanin, advokata porodica stradale dece iz Ribnikara. Da li smo dovoljno ozbiljno shvatili nove mere zakona o bezbednosti u saobraćaju o privremenom oduzimanju vozila u slučaju teških saobraćajnih prekršaja? Priča o pereci, priča o savesti, priča o tvrdom srcu samo su deo onoga što našoj deci poklanja naša današnja gošća, književnica Kristina Parezanović. Kecmanović odbija da odgovara na pitanja porodica žrtava. Advokat porodica ubijene dece traži dosije iz Centra za socijalni rad. Dečak ubica ne vidi sebe kao problem. I sve su ovo naslovi od kojih se ledi krv u žilama i koji nas sve dotiču, jer svi znamo, reč je o najvećoj tragediji u istoriji, tragediji u školi Ribnikar, a ona je ujedinila nekoliko porodica ubijene dece koje su potražile advokata da ih zastupa u postupku gde je njih 27 ukupno tužilo dečaka ubicu Kostu K, njegove roditelje Vladimira Kecmanovića i Miljanu Kecmanović, kao i osnovnu školu Vladislav Ribnikar. Kako je i koliko emotivno teško biti pravni zastupnik u najtežem slučaju do sada, najvećoj tragediji, nezapamćenom masakru u kome advokat jedina preostala nada, tračak pravde za neutešne roditelje, mi danas pitamo Zoru Dobričanin, advokata porodice ubijene dece iz Ribnikara. Dobar dan. Dobar dan. Evo, mi smo se vidjeli negde krajem prošle godine u ovom studiju, a prošle nedelje je nastavljeno suđenje roditelja dečaka koji je ubio učenika osnovne škole Ribnikar i čuvara škole. Znam da ne možete mnogo da pričate. Možemo li da znamo kako je proteklo ovo suđenje u nastavku i koliko ste vi sa pravne strane zadovoljni onim što se desilo u prošle nedelje u sudu? Ne samo oštećeni, ne samo mi kao njihovi punomoćnici, već i cela Srbija je iščekivala početak ovog suđenja i došli smo u fazu da okrivljeni iznose odbrane i dalje se nalazimo u toj fazi postupka. Ne mogu ništa više da vam kažem zbog činjenice da je sud
iz razloga koje nam je predstavio, odnosno koje nam je izneo, zatvorio postupak za javnost. I tako da sve ono što se dešava u sudnici, ja o tome ne mogu da vam govorim, ali ono što mogu da vam prenesem svoj utisak i utisak ostalih kolega i svih i oštećeni koji su u sudnici, a to je da za sve nas je to, bez obzira što smo svi to jedva čekali, za sve nas je to previše teško, mučno, suđenje koje nije slično ni jednom do sada, bez obzira da li sam bila na strani odbrane ili sam bila na strani oštećenih, ne postoji slučaj koji može da se uporedi sa ovim, mislim, tri decenije sam u sudnici. Zaista, to je osjećaj koji vas drži i nekoliko dana pre suđenja, dok se pripremate za to, dok i nekoliko dana posle, o što vam kažem, vidite na meni da imam dva holtera trenutno. Mislim, to je jednostavno, mi se naoštrimo, kako se to kaže, nabaždarimo se da u sudnici držimo sve i svašta, međutim mi smo ljudi od krvi i mesa i jednostavno sve to osjećamo i prolazi kroz ceo naš organizam. Ali kad pogledam te roditelje oštećene koji su ostali bez onog što im je najpreče, najvrednije, najdraže u životu, koji su ostali bez svoje dece, tako male dece, koji su poslali u školu i koji se do danas nisu vratili, a oni ne znaju zbog čega se to desilo i zbog čega im se deca nisu vratila kući. Kad pogledam njih, onda jednostavno smatram da ja nemam pravo na bol, da nemam pravo na to da kažem da mi nije dobro, da se loše osjećam, da mi to utiče na neko moje raspoloženje, psihičko stanje i tako dalje. Ne samo ja, nego svi mi koji smo njihovi punomoćnici u sudnici. Vodi se... Jer ti, izvinite, ti ljudi su stvarno, ja ne znam kako uspevaju da sve to izdrže, a kako mi je rekla jedna majka koju sam rekla, stvarno ste heroji, divim vam se kako uspevate sve to, a ona je rekla, ljubav je to, ljubav prema deci nas održava da istrajemo u svemu i da se borimo za potpuno i apsolutno rasvetljavanje svakog trenutka. Od tog dana ne bismo li saznali šta je to što se desilo, ko je to zlo sprečilo našu decu da nam se vrate kući. Vodi se krivični i parnični postupak, ili tako? I mislim da sam negde baš vašu izjavu zatekla da ste rekli da će se zbog ovog postupka menjati zakon o krivičnom postupku. Nisam to rekla. Ne, je li tako? Ne, ja i da ste naišli na neke... Ne. Bilo je pitanje da li može sad da se zbog ovog što se desilo, da li može da se promeni zakon, krivični zakonik, zakonik o krivičnom postupku i tako dalje. Znači, zbog ovog postupka se neće to desiti samo zbog ovoga, odnosno zbog ovog događaja, ali postoji sigurno, a i da se promeni nešto u krivičnom zakoniku, ne bi se odnosilo na ovaj... Na ribnikar. Na ribnikar, tako je. Kad je u pitanju krivično pravo, ali kad je u pitanju krivično procesno pravo, onda tu imamo... zavisi i od prelaznih i završnih odredaba i tako dalje. U toku su inače izmene zakonika o krivičnom postupku i te izmene se pre svega i vrše zbog položaja oštećenih u krivičnom postupku, jer oštećeni u krivičnom postupku imaju vrlo malo prava. Ali to je sve počelo i te izmene ZKP-a su počele pre događaja u ribnikaru. Moguće da će ovo zlo koje se desilo u ribnikaru 3. maja uticati na to da malo podrobnije i detaljnije pogledamo sve odredbe i da možda neke stvari za koje nismo primetili da nedostaju ili da nisu perfektno regulisane, da možda se sad to upodobi i da se sad to reši na bolji način, povoljniji po oštećene i žrtve. Mislite li da će se nešto... Međutim, bilo je puno priče od samog tog 3. maja vezano za krivičnu odgovornost
dece i odnosno maloletnih lica. Mi imamo ovde činjenicu da je taj gnusni zločin izvršilo dete od 13 godina koje je ispod zone krivične odgovornosti, znači ne može da odgovara krivično ni za šta. Izvinite, ovo što se čuje, to je holder. Zato sam vam i najavila da ima. Jasno. Da imam holder. On se nalazi, znači, ispod zone krivične odgovornosti, kao i svi koji imaju manje od 14 godina, od 14 do 16 godina je drugo rangiranje, odnosno to su mlađi maloletnici od 16 do 18 stariji i praktično tek ti stariji maloletnici od 16 do 18 godina mogu da budu adekvatno sankcionisani za zločin ukoliko ga izvrše. I zbog toga je pokrenuta priča u javnosti i pokrenuto su inicijative za izmene zakona u smislu pomeranja granice krivične odgovornosti. Da li bilo je najviše nekih predloga da se to spusti na 12 godina. Moja neka ideja je da bi zakon trebao bude koncipiran tako da nikada više niko ne pročita, nijedno dete ne pročita, aha, ja imam toliko godina, ja sam krivično neodgovoran i mogu da idem da ubijem koga hoću, ja neću ići u zatvor. Odgovaraće moji roditelji. Da. Ne samo tako, ne. Znači, nisam odgovoran i neću ići u zatvor. U tom trenutku oni razmišljaju o sebi. I ni o kome drugom. Da li će ili neće u svakom konkretnom slučaju odgovarati roditelji. Ne postoji kod nas odgovornost za drugog, znate. Kod nas svako odgovara samo za svoje postupke. Roditelji ne odgovaraju za to što je dete učinilo, već uzrečno, posledično, na koji su način oni doprineli bilo kom krivičnom delu koje dete učini. Znate. Tako da, ukoliko se utvrdi njihova konkretna krivična odgovornost za svaki pojedinačni slučaj, za svako krivično delo koje dete učinilo, onda roditelji odgovaraju. Ukoliko se to ne utvrdi, onda ne odgovaraju. Tako da, to je previše osetljivo pitanje i složeno, tako da nije baš jednostavno da se objasni u ovakvoj emisiji lajcima. Da. Roditelji su sad u statusu svedoka, je li tako? Odustalo se od ispitivanja roditelja? Ne mogu to da vam kažem. Ono što se dešavalo u sudnici ne mogu da vam kažem, osim što mogu da vam kažem da se roditelji nalaze u sudnici tokom postupka, da prate postupak i to je za njih vrlo značajno, jer njima je lakše, koliko im je teže što su sudnici, što sve moraju da slušaju, gledaju i tako dalje, toliko im je i lakše, jer je to jedino što mogu još da rade, učine za tu svoju decu koja su tako tragično otišla, ničim izazvana. Kako se drže, rekla sam, ti roditelji su bukvalno, ali bukvalno svi do jednog su neverovatni. Znači, ja zato sam pitala od čega ste. Od čega ste sačinjeni, i tako mi je jedna majka rekla, ljubav je to ljubav prema našoj deci. A od čega ste vi advokati sačinjeni kada sve to također morate da prolazite? Nekada je ta linija između profesionalnog i ljudskog u ovom slučaju veoma, veoma tanka. Ja sam vam rekla, ne postoji uopšte, mi se trudimo, ono što je važno, to je da mi taj svoj profesionalni deo odradimo maksimalno sve ono što je, da svoju ulogu ispunimo apsolutno i u potpunosti, s tim što, kako sam rekla, uloga oštećenih uopšte, pa i naša uloga na koju su oštećeni preneli tu svoju ulogu, jel da praktično mi možemo da postupamo u krivičnom postupku umjesto njih kao njihovi punomoćnici, vrlo je mala. U principu oštećeni može da ima ovlašćenja da otprilike dokazuje činjenice koje su vezane za imovinsko-pravni zahtev i u principu, međutim, u postupcima koji su ovakvi, gde sam ja, koji su teški, gde se sudi za teška krivična dela i tamo gde sam bila i branilac, oštećeni su imali uvek punu
podršku i nikad se nismo bunili zašto oštećeni postavljaju određena pitanja ili ne. Kažem, čak i u situaciji kad sam bila branilac, jer mislim da i nikako ne sme da se zaboravi da je prevashodno njihov cilj da se utvrdi istina. Okrivljeni ima želju i cilj okrivljeno je da dokaže da nije kriv ili da je manje kriv nego što mu se stavlja na teret. Cilj tužilaštva je da dokaže optužnicu, a jedino oštećeni imaju za cilj, trebalo bi da imaju za cilj da se utvrdi prava istina. Znate. I kažem, u ovom slučaju mi smo u toj poziciji da praktično možemo sve, a ne možemo ništa. Mi, na primjer, ne možemo da tražimo izuzeće ničije. Ne možemo da tražimo izuzeće, na primjer, suda. Ne možemo. Takođe, u određenim situacijama, ako bismo hteli da prigovorimo na određeni način postupanja i tako dalje, u toj situaciji je tužilac taj koji bi to mogao, ali pod uslovima da proceni da na taj način se ne krši pretpostavka nevinosti okrivljenog i tako dalje. Kažem, vrlo malo prava imaju oštećeni, ali to nije samo kod nas. Imate, na primjer, ja sam učestvovala u jednom postupku, sećate se, David Dragičević je u Republici Srpskoj. Tamo se u njihovom zakoniku krivičnom postupku maltene ne spominje oštećeni, već sećam se da smo neka prava da uopšte učestvujemo u postupku na strani punomoćnika oštećenih izvlačili iz Evropske konvencije, iz nekih odluka međunarodnih sudova i tako dalje. Tako da, kažem, kod nas to nije sjajno, ali se krenulo u izmene ZKP-a pre ovog događaja kako bi se osnažio i kako bi se dala značajnija uloga oštećenima u krivičnom postupku. Da li je na ovom suđenju negde reč o deviktimizaciji žrtava i koliko je teško za tu decu svedoke i za porodicu ubijene dece da sve to iznova preživljavaju i da se prisećaju detalja? Imate parnični postupak gde su, u parničnom postupku su obavljena saslušanja mnoge dece i svih roditelja i tako dalje. Tako da i tu je suđenje otvoreno za javnost, tako da ste mogli i da vidite i da čujete i da doživite zajedno sa svima tu kako to izgleda i da vidite decu i kako izgleda kad uđu u sudnicu i kad izađu iz sudnice. To jeste sve teško, jeste sve mučno, ali oni osjećaju, i za roditelje naravno, ali oni svi osjećaju potrebu da izbace iz sebe i da svi čuju, posebno u tom parničnom postupku gde je prisutna javnost, da svi čuju koliko su divna ta njihova deca bila. Naravno, žalili bi ih isto i da nisu, ali jednostavno deluje kao da su svi bili predodređeni za neke velike stvari i svi su imali toliko talenata i mislim to je, ne meri se ljubav roditelja po tome koliko je dete bilo dobro i koliko je imalo talenata. Ali kažem, ova su deca stvarno sve do jednog bile predodređeni za neke velike stvari. Svi su bili puni talenata, tako da je to možda još i razlog da ih javnost još više žali. Kažem, jeste to teško i za tu decu koja su oštećena i koja su svedoci, jeste teško i za roditelje, ali jednostavno oni svi osjećaju potrebu, osjećaju dug prema deci koja su poginula, koja su ubijena, koja više nisu sa nama, da sve kažu i da svojim, posebno ta deca koja su tu bila prisutna, da svojim kazivanjem u mnogome doprinesu koliko je to moguće da se što bolje rasvetli taj gnusni zločin, kako se što ga bolje budemo rasvetlili, manje su šanse da nam se ponovi. Jer kroz rasvetljavanje se utvrđuju greške svih, i roditelja, i škole, mislim, ne roditelja dece koja su ubijena, nego
roditelja, dakle, maloletnika koji je izvršio. Jeste. I dece, i škole, i uopšte svih. Tako da, što se bolje upoznamo sa tim slabim tačkama, manje su mogućnosti da se to ponovi. Da, za nauk svima. Kažem, da, i ja također kažem da mislim, kad malo bolje pogledamo, to se nama desilo sad prvi put. Srećom prvi put, i nadam se da se to tako nešto nikada neće ponoviti. Iako vidimo da se dešavaju neki opasniji incidenti u školi, gde deca donose noževe, sekire, ne znam šta sve ne. Pa evo, čuli ste da toga ima. Da, da. Ali to, ovakva ubistva su se dešavala u školama u inostranstvu, u Americi. To imate vrlo često, to i sami znate. Mi smo se nekako nadali kao da to nama ne može da se desi. Bilo nam je nerealno, predaleko nam je bilo. Ali šta hoću da kažem, to je da jednostavno sve to zlo se kreće mnogo brže nego dobro. I ta negativna identifikacija s antiherojima je mnogo brža, nego lakše je, jednostavno brži je put da budete loši nego da budete mnogo dobri. Lakše je nekom da se poistoveti i da mu bude idol dete ubica KK, nego da mu bude Novak Đoković. Prečestići, lakše mu je da stigne do ovde nego da stigne do gore. Jel? Mm-hmm. A to je opet linija manjeg otpora. Mm-hmm. Znate. I mislim da je to... Problem je u sistemu vrednosti uopšte u savremenom Global. Svetu. Jeste, problem je u vaspitanju dece i od strane škole, i od strane roditelja, od strane društva uopšte. U školama se izučavaju, u školskim programima se izučavaju neke apsolutno nebitne stvari, a nešto što je bitno za praktičan život, o tome toga se nema. Ne uči nigde. Mislim, mi to što se kod nas uči u školama, mi to prihvatamo od negde, iz tog nekog kao modernog evropskog sveta. Međutim, moj predlog je da mi se malo vratimo i da se postavimo tamo gde nam je mesto, dakle u skladu sa našom kulturom, sa našim običajima, sa našim mentalitetom, našim podnebljem, sa onim šta je nama kao narodu i naciji prioritetno. Ali Zoro... I samo još sekund, molim vas. I posebno, obzirom da su nam deca strašno ugrožena, navodno prevelikom količinom dečijih prava, da ih zaštitimo od same te količine prava koje oni praktično imaju. Neophodno je da se u školama uvedu časovi iz bezbednosti, znači i dece, ali da se na tim časovima obučavaju i roditelji koji ne znaju da zaštite decu, posebno od onog što im preti sa interneta. Dakle, da se... Ani ne slute da to, da, a da se deca upoznaju koriste sa onim i koja im opasnost preti sa ulice, tu će roditelji već znati da ih posavetuju, ali i sa onim šta im preti sa interneta. Roditelj zna ko detetu dolazi u stan da se na rođendan i tako dalje da se igra, ali ne zna ko im dolazi u stan detetu kroz kompjuter, kroz telefon i tako dalje, putem društvenih mreža. E, tu bi bilo potrebno također, znači, edukovati i roditelje da mogu da zaštite decu, a isto tako i nastavnike, jer nisu svi na nekom tom nivou. I sve upoznati sa odredbama krivičnog prava, kako bi znali šta je, gde je granica i šta je društvena dispozicija dozvolila, a šta je kažnjivo. Htela sam malo čas da kažem, ne znam koliko smo i kako je vaše mišljenje, i evo čujem i verujem da ste negde i vi kroz Ribnikar slučaj nešto i sagledali i naučili od svega ovoga, što je korisno da čujemo od vas. I ako nam se već dešava ponovo da dete i 6 meseci i 8 meseci posle slučaja Ribnikar ladno, što kažu, nož nosi u školu, pa sekiru devojčica ponese u školu, jesmo li mi išta naučili? Jesmo li se zaštitili? Nekada je škola bila mesto, pa ne mogu da kažem, ali čak i sigurnije od kuće, u smislu idem tamo gde su mi drugari, tamo mi je lepo, tamo ću se igrati, ako već ne volim da me ocenjuju, ispituju i da učim nešto novo. U tom smislu, živimo li mi i dalje 3. maj ili smo se, nadam se, malo pomerili?
od 3. maja? Mislim da nismo. Zašto mislim da nismo? Zato što pre svega bolje da to ne kažem. Ponešto moram da zadržim iza sebe. Ali mislim da nismo izvukli, moram, mislim da nismo izvukli pouke koje je trebalo da izvučemo svi. Mislim da taj, mislite na to što se desilo u toj školi, mislim da taj elitizam je nešto što se stalno pripisivalo toj školi i nešto što može da bude vrlo pogubno za decu koja su u toj školi. Ono što sam čujem od ljudi koji, jel, imaju decu tamo, koji su završili tu školu, ja nisam išla u tu školu, nisu mi ni deca išla u tu školu, koji su završili tu školu i tako dalje, a to je da je mnogo stvari tamo u zadnjih, poslednjih jedno 20-ak godina gurano pod tepih, da biste, ja znam kako to inače izgleda u školama, a to je, aha, ako se desi neki veliki incident, cilj je da se to prikrije, da škola ne bi izašla na loš glas. Znate, i to prikrivanje, to guranje i guranje stvari po tepih, eto dokle dovodi. Također imate tu moćne roditelje, pa je tu, kako su rekli, kako mi opet priča jedna, kako opet pričaju, da je tu bilo, aha, ovdje ćemo, u ovo odeljenje ćemo da stavljamo ovu decu, u ovu smenu ćemo da stavljamo ovu decu, decu od koji su iz tih porodica. Mislim da je to stvarno, apsolutno promašeno. Znači, mislim da bi sve to trebalo nekako malo drugačije da se organizuje. Imali ste tu i inspekcijski nadzor u toj školi i taj inspekcijski nadzor je otkrio mnogo nepravilnosti u toj školi koje nisu od juče i koje nisu od 3. maja, ali sve to jedno po jedno nekako dovodi do stvaranja atmosfere u kojoj može sve da se očekuje. I u kojoj se ne osjećamo sigurni. U kojoj se ne osjećamo sigurni, a i stvaranja atmosfere gde je ubistvo 10-9 dece i radnika, njihovog čuvara na vratima, radnika obezbeđenja Dragana, nije više vest, jer jednostavno to je sve nekako očekivano zbog atmosfere koja je tu nekako postojala za ljude koji su tu bili. Meni je to frapantno, iskreno i zaprepašćujuće. Mi smo, bila sam, prekjuče slavili su, odnosno obeležavali rođendan malom Andriji Čikiću, ljudi koji su inače moji klijenti na aerodromu, sportskom aerodromu u Zemunu, Zemun polju, jer je njegova želja bila da tu proslavi svoj rođendan. I tu sam vidjela i upoznala, nisam ni upoznala, nego su mi prilazili mnogi ljudi koji su imali potrebu što da mi kažu. Znate, i meni je jako dirljivo sve to što sam čula. I mislim da stvarno jako puno treba da se radi uopšte u našim školama, a u toj školi posebno. I svakodnevno. Ja sam, kad ste rekli to za osjećaj sigurnosti u školama i van škola, ja sam prvog dana rekla da je osjećaj sigurnosti u školama narušen, opravdano. Ranije smo svi bili apsolutno sigurni kad nam deca dođu u školu, a sad su ubijena deca na času dok su gledala u tablu i slušala nastavnicu. Šta da vam kažem? Mislim, to je tek, znači, apsolutno poljuljana, apsolutno narušena sigurnost. Šta bi trebalo uraditi da se povrati osjećaj sigurnosti? Makar osjećaj sigurnosti i za decu i za ove roditelje. Ja sam predložila da se uvedu KD vrata za početak u tim nekim školama koje su procenjene kao najugroženije, a onda i svuda dalje, jer eto, ako imate KD vrata, vi onda neće se baš neko usuditi ni da unese sekiru, ni da unese nož.
Je li tako? Ni oružje, pogotovo i ostalo jasno. Ni bilo koje drugo. Da. Znate, tako da to je odvraćajući faktor za mnoge, da im ni ne padne na pamet da izvrše takvo krivično delo. Mislim, nije to 100%, nije to 100% bezbednost, ali vizualno te već odvraća vizualno od toga, vas već, jasno, pa evo kad ulazimo, svi kad ulazimo u avion, imamo kada je vrati, svi smo sigurni da tu osjećam ništa nema unutra, jasno. Ne može niko da bude 100%, ne postoji 100%, jel? Ali sam taj osjećaj mislim da bi bio bolji, mislim da bi to možda uticalo na to da se povrati poverenje dece i tako dalje. Mnoga deca iz te škole su se ispisala iz te škole, a mnoga se nisu ispisala samo zato što im je to, na primjer, zadnja godina, pa im je komplikovano da menjaju školu. Što ne znači da se osjećaju sigurno i bezbedno? Ne osjećaju se. Ne osjećaju se i sad ne znam uopšte više ni sama, nisam svesna šta treba uraditi da se deca osjećaju sigurno i da stvarno i budu sigurna. Znači nije cilj da mi sad napravimo lažnu sliku pa da mi sad tu opustimo decu da se oni osjećaju sigurno, da dalje ostanu nesigurni, nebezbedna. Ne, ja mislim da se u ovom trenutku puno radi na tome da deca budu bezbedna, zaista, ali da im treba i nekako približiti i napraviti taj osjećaj. Da, i borba tih roditelja. Oni ni ne vide koliko se u ovom trenutku radi na tom pokušaju popravljanja i na toj njihovoj bezbednosti. Borba svih tih roditelja je borba za sve nas, zapravo, i za svu našu decu. Hvala vam još jednom na odvojenom vremenu. Želim vam puno snage. Hvala vam. Hvala vam. Trebaće. Do kraja emisije i ove teme. Da li smo dovoljno ozbiljno shvatili nove mere zakona o bezbednosti u saobraćaju, o privremenom oduzimanju vozila u slučaju teških saobraćajnih prekršaja? Priča o pereci, priča o savesti, priča o tvrdom srcu samo su deo onoga što našoj deci poklanja naša današnja gošća, književnica Kristina Parezanović. Za prvih 12 dana primjene nove mere iz Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, kojom je policiji omogućeno da u određenim slučajevima privremeno oduzme vozilo nesavesnim vozačima, na području policijske uprave Šabac bez svojih četvorotočkaša ostala su 4 vozača. Vozačima su izdate potvrde o privremenom oduzimanju i protiv njih su podnete prekršajne prijave, a oduzeta vozila će im biti vraćena po okončanju prekršajnog postupka. Juče je objavljeno i to da će svi električni trotineti morati da se registruju. O novim merama i zakona o bezbednosti saobraćaja i o najavljenoj registraciji za električne trotinete razgovaramo sa Veljkom Ćurčićem iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Dobar dan, Veljko. Dobar dan i vama i hvala vam što odvajate vreme bezbednosti saobraćaja. I pričat ćemo i o vašoj akciji Mladi i bezbednost saobraćaja i to moramo da napomenemo, iako to nismo najavili, ali evo, stići ćemo sve valjda, mada je dosta je toga. Ajde da počnemo od ovih oduzimanja automobila. Koje greške su konkretno pravili vozači u saobraćaju pa im je policija oduzela vozila? Sada je to jako aktualna tema, kao što smo videli u prethodnom periodu. Postupak oduzimanja vozila je vrlo jednostavan. Kada policija sankcioniše nekog ko je načinio neki teži prekršaj koji je zakon prepoznao da je u stvari jako rizičan, ona proverava da li je taj neko imao prekršaj u prethodnom periodu. Ako je jeste, ako je 2 puta osuđivan u prethodnom periodu i u tom slučaju oduzima mu se vozilo. To su prekršaji koji su se odnosili na neki raniji period gde je vozač nije pokazao i posle tih prekršaja bezbedno ponašanje, ponašao se jako nesavesno, nije pokazivao obzir prema drugim učesnicima u saobraćaju i njemu se izdaje u tom momentu potvrda o oduzetim predmetima. Postoje podaci da u Republici Srbiji postoji oko 10.000 vozača koji su u prethodnom periodu činili 2 ili više prekršaja i oni mogu biti potencijalni kao neko kome može biti oduzeto
vozilo. Dakle, to je ono, dva žuta kartona, otprilike. To je, na primjer, ako neko prevozi dete na prednjem sedištu, a da je dete mlađe od 12 godina na mestu vozača. Ako, na primjer, prođe svetlosni znak kojima je zabranjen prolaz dva puta u zastupnu u razmaku od 10 minuta. Ako, na primjer, prevozi dete na mestu koje nije predviđeno za prevoz, na primjer, na pozadi, na polici ili slično. Bili smo svedoci u prethodnom periodu da često roditelji bivaju nesavjesni da na taj način prevoze decu. Ova mera mislim da može da ima veliki uticaj na vozače da postanu obazriviji i svakako podiže represiju na još jedan veći nivo. A prethodno su imali neke prekršaje ili svakako oduzimate vozilo ako im je to baš prvo? Morali su prethodno da imaju neke prekršaje. Morali su prethodno da imaju. Dakle, nisu pokazali savjesno o ponašanju saobraćaju i nakon toga. Zakon je tu jasan. Vozač koji je do trenutka činjenja prekršaja nije osuđen, već se protiv njega trenutno vodi proces, a on prizna krivicu, prizna da je učinio prekršaj, njemu se automobil vraća. Sud određuje trajno oduzimanje vozila i odlučuje o tome da li će koliko biti oduzeto vozilo. A šta znači privremeno oduzimanje vozila i da li je to po vama iz Agencije za bezbednost saobraćaja, ne mogu kažem pametna, ali dovoljno jaka kazna, ako tako mogu da kažem? To je, kao što sam malo pre rekao, mera koja će značajno pojačati podići represiju na mnogo veći nivo. Slažemo se da vozači koji su činili prekršaje u nekom momentu nastavljaju to da rade. Njima je morali smo pronaći neku meru za njih. Ono da li će mera biti dobra ili ne, znaćemo kroz neki period kada budemo videli otprilike kako ta mera utiče na vozače, da li se i oni ponašaju i dalje nesavjesno, da li su promenili ponašanje, negativne navike, svoje stavove prema bezbednom učešću u saobraćaju. Da li oni posle vraćenog vozila imaju određene poene, dobijaju određene kazne, poene ili kako se svakako to rešava? Svakako, i u to ulazi i zabrana, zabrana upravljanja motornim vozilom i kazneni poeni i novčane kazne, sve zavisi od vrste prekršaja i od toga da li je, ne daj Bože, učinjena saobraćajna nezgoda prilikom prekršaja. Šta mislite, jesu li, evo sad imamo da kažem svežu situaciju još, ali vi ste svakoga dana u tome, jesu li vozači malo svesni ovih novih mera u zakonu ili ne? Pričamo ipak o onoj manjoj grupi nesavesnih vozača. Mislim, mi koji smo savesni i koji nemamo prekršaje, hvala Bogu još uvijek nemamo, nas i nije dotakla toliko nova mera u zakonu, ako ćemo najiskrenije. Ona se odnosi, dakle, na nesavesne vozače. Koliko u praksi to zaista ima neke znake ili još rano pričati o tome? Čini mi se da ova tema jako dobro nametnuta, pogotovo u medijima, da ljudi sve više komentarišu i pričaju o njoj i da se interesuju za ovu temu. Kako, zašto ja mogu da, na koji način mogu da izgubim vozačku dozvolu. Ovo je prevashodno više za one vozače koji su, da kažem, nesavjesni, koji stalno čine prekršaje, skloni su rizicima i rizičnom ponašanju u saobraćaju. Oni koji se ponašaju bezbedno, nadam se da će nastaviti tako da se ponašaju. I što je dobro da se tako desi i da tako na neki način imamo taj neki preventivni moment kod sebe, da ipak razmisle nesavjesni vozači da ugrožavaju druge živote. Tako je upozorenje svima da se ponašaju ispravno i bezbedno. Ono što je vlasnike električnih trotineta, moram reći, zabrinulo, jeste što su pročitali i također putem medija se dosta priča o tome, a onda se dosta i priča o narodu, to su ti električni trotineti i njihova registracija, odnosno ta oznaka, ta nalepnica, pa kaže 250.000 trotineta ima po procenama u Srbiji, ispravite me ako grešim slobodno, i naravno nerviraju nas, druge vozače, stalno mislimo da ometaju ne samo nas, nego pešake, ali od 5. aprila neće moći da se nađu na ulici ako nisu registrovani, odnosno postoji taj privremeni period, ili tako, koji će do 15. juna važiti, a onda ukoliko vaš električni trotinet nema nalepnicu za registraciju, neće moći da se koristi praktično, je li tako? Tako. Zakon o bezbednom saobraćaju na putevima je jasno prepoznao lako električno vozilo, žargonski je rečeno trotinet, kao vozilo koje ima najmanje dva točka, jedan napred i pozadi, onda da ima upravljač, da trajna nominalna snaga je do 0,6 kW, brzina do 25 km na čas i masa praznog vozila do 35 kg. Vozila, samo trotineti koji ispunjavaju ove uslove, moće da se koriste u saobraćaju
saobraćaj uz tu nalepnicu. Bilo kakav moped, monocikl, bicikl ne spada pod trotinete. Od 1. marta donet je pravilnik kojim je definisan izgled, odnosno evidencija, način kako može da se podnese zahtev za tu nalepnicu. 5. aprila počinje njegova primjena. Tek od 15. juna u saobraćaju mogu da učestvuju oni trotineti koji imaju nalepnicu. Agencija za bezbednost saobraćaja će umeđu vremenu, znatno pre tog roka, odnosno 5. aprila, definisati i utvrditi mesta gde je moguće podneti zahtev. Na vreme ćemo informisati građane i oni će imati sve bliže informacije. U pravilniku je objašnjena i celokupna procedura podnošenja tog zahteva i svakako će građani moći sve te informacije da dobiju mnogo pre. Svakako pri samoj kupovini trotineta po pravilu dobija se celokupna dokumentacija. Aha, što znači oni će i dalje moći da se kreću gde? Samo oni trotineti koji imaju nalepnicu moći će da učestvuju u saobraćaju onako kako je propisano u zakonu. Kako je propisano u zakonu? Moći će da se kreću trotoarima tamo ili tamo gde? Tamo gde postoje mesta za kretanje, kreće najviše metar od desne ivice kolovoza i maksimalnom brzinom 25 km na čas u poštovanje svih ostalih propisa. Pravilnik je predvideo i ispitivanje trotineta kao vozila, kao što se ispituju sva ostala vozila, ukoliko iz nekog razloga iz dokumentacije ne može se utvrditi neka od ovih karakteristika koje sam ja nabrojao i ukoliko postoji bilo kakva greška. Tako a gde će to ispitivanje moći da se obavi? Isto će agencija utvrditi mesta na kojima će ispitivanje moći se obavi i na vreme će informisati celokupnu javnost. Znači to će biti kao neki tehnički pregled za električni trotinet. Nazovimo ga tako, to je jedna vrsta, da kažem, tehničkog pregleda i ćemo znati po tim nalepnicama koliko imamo vozila koja mogu da učestvuju u saobraćaju, a da su, da kažem, karakterisana kao laka električna vozila. Jel sve ovo zahvaljujući, da kažem, nekom prethodnom iskustvu gde zaista nismo znali da li nas trotineti pravilno, da kažem, ometaju saobraćaj ili ne, koja su njihova prava, da li da oni krše neka prava u saobraćaju i pravila u saobraćaju ili ne. Ovaj prethodni period nam je pokazao otprilike da shvatimo koje su potrebe i vozača trotineta, a s druge strane, ono, u saobraćaju najvažnije je poštovanje jednih i drugih. Imamo tu i pešaki, i biciklisti, i vozače trotineta, i vozače automobila i svi negde jedni prema drugima treba pokažemo razumevanje kako bismo bili ravnopravni učesnici u saobraćaju. Koje nismo pokazivali. Uzeli smo neke primere drugih zemalja, šta su radili, kako su radili i negde smo našli neki model kako to može da se primeni u Republici Srbije u odnosu na celokupnu postojeću infrastrukturu i naše zakone. Šta mislite ili možda već znate, da li je pravilnikom regulisana određena naknada za registraciju trotineta ili će se o tome tek pričati i razgovarati? O tome ćemo tek pričati, izaći sa jasnim stavom pre 5. aprila kada budemo jasno definisali i mesta i ostale stvari koje se odnose na registraciju. A kako je to regulisano u regionu ili u drugim državama? Ja sad trenutno podatke o tome trenutno nemam, ali uglavnom naš model nadam se da će biti prihvatljiv od strane građana, da će zaživeti u Republici Srbiji, da ćemo imati sve trotinete koje ispunjavaju uslove registrovane, a u suprotnom represije je jedna od mera koja će učiniti to da sankcionišemo one koji nemaju pravo na učešće u saobraćaju. Jeste li regulisali šta će stajati na toj nalepnici i šta svaka nalepnica negde treba da sadrži na tom električnom trotinetu? To je deo tih stvari definisanja u pravilniku. Sve te stvari, sve informacije vezane i za izgled nalepnice i način izdavanja definisat ćemo u narednom periodu i svi građani će biti obavešteni i putem našeg sajta i putem medija, tako da znaće se jasno šta konkretno mora da sadrži nalepnica. A kada je u pitanju ta čuvena oprema vozača električnog trotineta, je li to regulisano? Mi uvek savjetujemo i vozače trotineta i vozače bicikla. Oni su ranjiva kategorija učesnika u saobraćaju, nemaju zaštitu, nemaju taj, nazovimo, oklop koji imaju vozači putničkih automobila. Uvek treba da koristite zaštite kacige u slučaju pada, u slučaju blagog potresa, štiti organe glave od mogućih povreda, zatim treba da nose fluorescentnu odeću, recimo fluorescentni prsluk, da bi bili uočljivi od strane drugih učesnika u saobraćaju, da bi oni na vreme reagovali, da bi ih na vreme uočili kako bi izbegli opasne situacije
kojima oni stradaju. A kada je u pitanju vremenski uslovi, neki, jesmo to regulisali u pravilniku ili se to opet podrazumeva? Opet se donekle, da kažem, to je na savesti vozača, kada je negde, da kažem, lošije vreme, naravno ne preporučuje se vožnja trotineta, klizav je kolovoz, drugačiji su vremenski uslovi, još ako je vozač trotineta nije osvetljen, nije vidljiv od strane drugih vozača, lako može da dođe do konflikta, odnosno do saobraćajne nezgode, a obično saobraćajne nezgode u toj situaciji veću posledicu, da kažem, trpe vozači laki leči. Da, pretpostavljam da je najviše električnih trotineta u Beogradu. Pa da, nekako sav taj trend kupovine i nabavke električnih trotineta krenuo iz glavnog grada, ima dosta i u ostalim gradovima u Republici Srbije, ali do negde Beograd je, da kažem, to prvi prihvatio i to se kasnije prelilo i na ostale gradove u Republici Srbije. Sad vidimo i u ostalim mestima, Novi Sad, Niš, Kragujevac, apsolutno u svim tim mestima se trotinet pokazao kao... Pa jeste, ima dosta prednosti, apsolutno skraćuje vreme od tačke A do tačke B, pogotovo u ovim gužvama saobraćajnim, to je postavljam osnovno sredstvo za prevoz mnogih koji su se odlučili za to, ali negde se to treba, vraćam se na vašu priču o tome da treba biti savestan učesnik u saobraćaju, čak i ako ste vozač ovaj trotineta, pa se to negde i očekivalo da će se desiti registracija električnih trotineta. Znate kako, mi prvo u narodu na svaku promenu reagujemo i opa, zar mora, i negativno reagujemo, ali će se vremenom verovatno to sve svesti na svoje i pokazati svoje, prvo idu ove loše strane i loše reakcije, a onda dolaze one dobre, a to je da ćemo smanjiti statistički nezgode, da kažem, koje između ostalog mogu prouzrokovati i vozači električne trotinete i sami trotineti. Imate jednu sjajnu akciju koja se zove Mladi i bezbednost saobraćaja i kampanja na maturu bez automobila 2. Tako je. Dobro. Pretpostavljam da je slična kao i dosadašnja kampanja na maturu bez automobila, ali eto, ajde da ponovimo gde, šta, kako, kome namenjena. Tako je, mi u narednom periodu realizujemo kampanju na maturu automobila. Sama ideja za kampanju krenula je pre nekoliko godina iz Kragujevca, kada je grupa maturanata vraćajući sa maturske proslave doživjela saobraćaj nezgod, nažalost smrtno su stradali. Mi ovih dana, odnosno naredne nedelje, krećemo zvaničnu kampanju. Plan je da obiđemo preko 50 lokalnih samouprava. Držat ćemo edukativne tribine, odnosno predavanja, zajedno sa licima koje su žrtve saobraćajnih nezgoda i koje, odnosno svoje lične priče, utiču na mlade da menjaju stavove, menjaju loše navike. Taj model gde osobe s invaliditetom drže edukativna predavanja i pokazao se znatno dobar kako kod nas, tako i u regionu. Mi imamo kolegu zaposlenog koji je lice žrtve saobraćajne nezgode i on zajedno sa nama, sa ostalim kolegama ide i edukuje mlade ljude. Također razgovaramo sa njima, slušamo njihova iskustva, imamo razne druge aktivacije koje smo osmislili za njih, trudimo se da ih na taj način animiramo, da razmišljaju u tom nekom periodu koji je poznat po proslavama, po čestim, da kažem, drugim slavljima, da ne konzumiraju alkohol ako žele da voze i tako dalje. Jesu oni osvešćuju kada postoje edukacije i kampanje poput ove na maturu bez automobila, koliko je važno da u nekim trenucima ne morate da pokažete da ste već dobili vozilo, da već imate vozačku, da vi znate put, da vi možete da vozite, da možete da povezete prijatelje na maturu ili da se vratite sa njima i tako dalje. Jesmo li se osvestili mi kao društvo, ali posebno ta ciljna grupa mladi u tom smislu? Svakako kampanja ima svoje rezultate. Poseban upečatljiv utisak na njih ostavlja lice koje u kolicima izađe na tribinu i prenosi im svoju ličnu priču na osnovu nezgode koje je doživio. Naš kolega je baš u periodu mature birao invalidska kolica umesto odela i ostalih stvari i to ostavlja veliki utisak na njih. Smijem da pitam šta mu se desilo? Pa da, slobodno. On je motociklista bio, imao je nezgodu gde je pao sa motocikla, nije imao zaštitu opremu i nastradao je kao vozač motocikla i danas je promoter bezbednog ponašanja, neko na koga smo mi jako ponosni, neko ko godišnje obiđe veliki broj lokalnih samouprava. To je neka faza života koja obuhvata sazrevanje, razumevanje posljedica i cijelo društvo mora da pokaže podršku.
Jasno. Oni su s druge strane izloženi rizicima i složit ćete se sa mnom, nema ništa pogrešnog u rečenici večeras hoću da pijem, neću da vozim. Ili kad ja vozim, svi moraju u automobilu da su vezani. To su neka pitanja koje stalno i rečenice koje stalno treba da ponavljamo sebi, da postavljamo pitanja ko nas večeras vozi, sa kim se večeras vozimo, kako bismo izbjegli te, da kažem, neprijatne Jasno. Situacije, kako bismo smanjili broj posledice saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju A i ono kada naučimo od početka, od kad dobijamo vozačku dozvolu, neka Tako pravila, je. Kao što su i ta koje ste pomenuli, držimo se, ja mislim, non stop toga, nekako uvek, kao što i kad naučimo da vozimo, kad naučite jednostavno od samog starta i da se vezujete na kraju krajeva, više vam nikada neće pasti na pamet da učinite suprotno. Apsolutno, mi negde sistemski pristupamo edukaciju učesnika u saobraćaju, krećemo još od onih najmlađih kad deca izlađu iz porodilišta, edukujemo roditelje, zatim predškolce, imamo razne predstave za decu, imamo ceo taj program i za osnovci, za srednjoškolce i negde već kada u tom periodu kada vozači treba dobiju probnu vozačku dozvolu, oni imaju određena znanja, imaju određene stavove i mi rezultate našeg mukotrpnog rada u prethodnom periodu očekujemo tek kada ove generacije budu, da kažem, stigle da imaju probnu dozvolu, da budu vozači i tada očekujemo značajan smanjen broj i saobraćajnih nezgoda i njihovih posledica. Ma vi treba da uđete u škole, da bude recimo kao što su bile neki časovi saobraćaju ili bar dodatni časovi saobraćaju, nekako, ma mogu da budu i redovni u svakoj školi ili bar u svakoj srednjoj školi, jer tu negde pretpostavljam da je kod maturanata baš za 18. rođendan obično vozačka dozvola kao poklon, ali zaista treba da se osvestimo pre nego to dobijemo, koliko je to veliki i važan i obavezujući negde poklon kada dobijete vozačku za 18 godina. To je negde, ja sad kad razmišljam o tome, to je zaista početak stupanja u relativno vaš život, a negde i u saobraćaj gradski. Vi nemate pojma da ste učesnik u saobraćaju dok ne sednete sami u vozilo, recimo. Za vozača dok ne sedne sam u vozilo i dok ne vozi, to je, mislim, sve pre toga je smešno, složit ćete se, dok nekako ne oseti to. Tako je, sve ovo što mi radimo ima za cilj da baš tog vozača koji kreće samostalno da vozi ili pod nadzorom lica, da na neki način da mu usadimo pozitivne stavove, da nametnemo trend da je popularno vezati sigurnosni pojas, da neko nije, da kažem kako obično mladi vole da kažu faca, koristi mobilni telefon tokom vožnje, ako prekoračuje brzinu i slično, da ako poštuje saobraćajne propise, čuva sebe i druge učesnike u saobraćaju. Jako je teško objasniti kako neko da veže sigurnosni pojas na zadnji sedištu. Ali ako kažemo da je taj koji pozadi, ako nije vezan direktno opasnost i po vozača i ostale putnike u vozilu, složit ćete sa mnom da većina vozača će se zamisliti i reći meni je najdraži svoj život, iz tog razloga neću kretati automobilom dok se svi putnici u vozilu ne vežu sigurnosnim pojasom. Je li ima interesovanja mladih ljudi za te edukacije kada je kampanja na maturu bez automobila u pitanju? Ima velikog interesovanja, mi sve ovo radimo u saradnji sa lokalnim savetima na nivou gradova, aktivno ćemo uključiti i kancelarije za mlade širom Republike Srbije i ostale organizacije i subjekte koje se bave bezbednosti saobraćaja. Očekujemo ove godine u preko 50 lokalnih samouprava da preko 10.000 mladih prođe kroz taj naš sistem edukacije. Pored ovog sad perioda mi smo aktualni tokom celog leta, imamo aktivnosti koje ne zavise od školske godine, nonstop smo prisutni i na gradskim trgovima, imamo i određene simulatore i aktivnosti u celoj našoj bezbednoj zoni, veliki broj mladih tokom godine prođe i na taj način smo donekle, da kažem, edukovali te mlade ljude, preneli im naše poruke, trudili se da oni malo neutrališu to svoje nebezbedno ponašanje, da izgrade ispravne stavove, jer oni su u tom periodu godine kad njima potrebno razumevanje. Želja za dokazivanjem je prisutna kod njih, osjećaj svemoći, a s druge strane imamo to lažno samopouzdanje koje raste i koje je potrebno na neki način obuzdati, upravo mi našim primerima, našim aktivnostima koje su njima dopadljive i zanimljive, želimo da utičemo njih da nam budu bezbedni u saobraćaju. I to što vi adekvatno i transparentno govorite i o posledicama, dakle kolega vaš koji dolazi i priča životnu priču, verujem da to ima
ne mogu da kažem najvećeg uticaja, ali i da je od presudnog značaja, ali svakako im ostavlja sliku koja kada ulaze u automobil, sedaju za volan, da im se možda i vrati, što i jeste negde poenta da razmišljaju i da razvijaju svest o tome. Jedino što bih ja volela da nekada razmišljate i o roditeljima, zato što ima roditelja koji iz najbolje namere će detetu dati da vozi automobil, a posle neće zaspati od razmišljanja i brige. Znate, uvek je teško ne dati nešto za što vas dete pita i tako dalje. Apsolutno. Postoje i rešenje i za taj deo. Aha. Uvek je možda bolje da roditelj lično doveze ili odveze dete ili mu ustupi novac za taksi ili gradski prevod. Za sve postoje rešenje. Da. Samo ne postoje rešenje za činjenje prekršaja u saobraćaju i nebezbedno ponašanje. To se, nažalost, skupo plaća. Svedoci smo da se svakodnevno dešavaju nezgode, da su posledice zaista velike. Moramo čuvati naše živote i posebno kad smo učesnici u saobraćaju, pa bilo da smo pešaci, vozači ili vozači trotineta. To je negde i poruka svim učesnicima. I vi imate te aktivne kampanje koje i reklame koje zaista utiču na našu svest i svaka vam čast, zapravo puno činite na svakodnevnom nivou da nas osvestite i nadam se da će to uspeti. Ja znam da hoće definitivno, pa se vidimo kroz neko vreme da pričamo o rezultatima. Hvala vam što ste prepoznali naš rad i što se stalno trudite da promovišete bezbednost saobraćaja. Hvala vama, pozdravite sve u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Vrednosti jednog vremena i društva neće biti zaboravljene uz pomoć njenih knjiga i priča i zahvaljujući njenom trudu da na mladima na kojima svet ostaje ureže priča za decu u kojima je akcenat stavljen na moralne i etičke vrednosti. Kako je došla na ideju da kroz priču o pereci, priču o postu, priču o tvrdom srcu, priču o Ani i crkvi ili priču o savesti našoj deci pokloni upravo svoje srce i ljubav i savest i u mladim čitaocima razvije isto tako velike ljudske osobine, priča nam upravo autorka, profesorka, doktorka Kristina Parezanović, književnica. Dobar dan, Kristina. Dobar dan. I dobrodošli. Već vidim da su knjige tu ispred nas. Ja nisam dete, ali potražit ću posle jednu od tih divnih priča. Kako ste pre svega? Hvala, dobro sam. Hvala vam na pozivu u vašu televiziju. Dobit ćete na poklon. Dobro, da se ne brinem, je li tako? Kako ste došli na ideju da pišete ovakve knjige za decu? Pisati za decu je velika čast i velika stvar, ali verovatno i velika odgovornost. Velika odgovornost i nije jednostavno pisati zato što vi iz jednog ugla u kojem trenutno živite, rastete i bivstvujete, treba da se prebacite u jednostavno neki drugi život koji ste već prošli. I zapravo tu najvažniju i najveću ulogu igra empatija. Aha, i vi ste kako i kada došli na ideju? Vi ste profesorka solfeđa, ako sam ja dobro razumela. Aha, tu je krenulo sve iz muzike. Da, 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 pa naravno muzika i književnost oplemenjuju. Jasno. Nekako idu zajedno uvek i trebalo bi da idu zajedno. Pa 2019. godine smo objavili, otvorili svoju izdavačku kuću i objavili ova prva izdanja. Evo, izvolite. Hvala. Kažite. Dakle, a prva knjiga, priča o postu, nastala je još 2013. godine. Aha. I to tako što je moj suprug, tada je bio veroučitelj, on je predavao veronauku u školi i sad u prvom razredu je trebao da govori o postu, ali treba to približiti deci od 7 godina. I onda je on jedan dan došao s posla i rekao, možeš li, molim te da mi napišeš priču neku za njih. Budući da ovo meni nisu prva književna dela, da kažem tako, nego još od malih nogu pišem, imam dosta toga objavljenog. Ja sam rekla mogu. Dobro. I tako je nastala prva priča, priča o postu. I tako je krenulo. I on je to eksperimentisao je sa tim, sa svojom decom u školi. I naravno, deca su to zaista lepo prihvatila. Da. I onda smo mi odlučili da proširimo to i onda su nastale ostale priče. Priča o Ani crkvi i ostalih. A kakva je bila ta prva priča o postu s obzirom da kažem da su je deca prihvatila i razumela?
Priča o postu. Mm-hmm. Evo, to je ova. Mm-hmm. Evo, kod mene je priča o tvrdom srcu. Da. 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 Kakva je priča ona bila? Priča o postu govori o nekim novijim digitalnim, da kažemo tako, problemima sa kojima se susrećemo. Ja ću da je malo prelistam dok vi pričate. Sa kojima se susrećemo svakodnevno u porodici sa decom, pa poslednjih, da kažemo, 20 godina od kad je internet krenuo i od kad su krenule igrice i tako to. I svaki roditelj koji ima školsko dete, pa sad nažalost i preškolska deca koriste telefone i tablete i računare, se susreću sa tim problemom. Pa sam se i ja susrela sa tim problemom, imam dvoje dece. I onda sam došla na ideju da te probleme smestim u kontekst crkve, Boga, posta, i da jednostavno na taj način skrenem deci misli sa tih stvari, da se okrenu onim stvarima koje nas okružuju, onako kako smo recimo mi živeli. Naravno, ne treba izbaciti, ne mogu se izbaciti te stvari, drugo je vreme, jel tako, drugačije živimo. A i nije sve za izbacivanje. Naravno, apsolutno da nije, ali da se smanji svakako mora. Tako da, eto, na taj način sam dva problema rešila. Da naučiš šta je post i da se malo okanu tih igrica i toga svega. Jao, sjajno. I onda nakon toga stižu i priče o tvrdom srcu. Sad ja ne znam kojim redom. Priča o savesti, priča o Ani, jel tako? I crkvi. I priča o pereci. To mi je jako zanimljivo. Kakve to sad veze ima? Šta je priča o pereci? To verovatno deca odmah pitaju za perecu. Jeste. Na dve od ovih pet knjiga je koautor moj suprug, zapravo zajedno smo radili. Što on nije došao? Da zajedno, da zaokružimo priču. Šalu na stranu, izvolite. Prilike, da. Dakle, on je koautor na priči o savesti i na priči o pereci. On mi je dao ideju. Priča o pereci je inspirisana zapravo jednom legendom, i kažu da je to istinita priča, koju smo mi pronašli sasvim slučajno u jednoj rečenici. Onako, pereca je nastala tako što je neki monah napravio tu perecu da bi izgledala kao kad se pričešćujemo. I onda sam ja kompletnu priču smislila oko tog podatka, oko te informacije, i na kraju knjige postoje tačne informacije o tome gde se pereca najviše koristi, koji je dan perece, slavi se, jel tako, ima svoj dan, onda na grbovima stoji, recimo u Nemačkoj, pa spomenik pereci i tako dalje. Pereca igra veliku ulogu ovako i u društvu i u crkvi. I ne samo, mislim, u hrišćanstvu generalno, dakle, tu je reč o periodu pre velike šizme, dakle pre 1054. godine, znači neki 7. vek kad smo svi bili zajedno, hrišćani. Tako je nastala ta priča. Ali imaju to drugi pravoslavni narodi ove priče? Da li imaju? Nemaju, ne. U veronauci? Ne. Ne. Ovo samo mi imamo. Za sada, da. Koje je ovo blago? Poslije će oni da traže, odnosno da prevedete i na njihove jezike, ako je potrebno, i u njihove škole. To je plan. To je plan da se prevede na ruski i na engleski za početak, zatim i na nemački. Pa, eto, radimo na tome. Naravno, neophodna su sredstva velika za to, ali kako smo krenuli, tako s tom jednom pričicom i posle osnivanje firme i ostalo, odlično plivamo za sada, zaista. Dobro, da, osnovali ste izdavačku kuću, pretpostavljam, koja se zove kako? Dogma. Dogma. I pretpostavljam, preko sajta može da se poruči sve ovo o čemu mi pričamo. Jeste, preko Instagram stranice. Tako je, najlakše. Najlakše je tako. I tako to funkcioniše danas u ovom svetu. Šta trenutno radite? Uvek verovatno nešto pišete i radite i spremate. Smete se. Uvek je to tako sa ljudima koji imaju inspiraciju. Da. Spremno je drugo kolo. Aha. Što se tiče ovog polja moje delatnosti. Spremno je drugo kolo knjiga, novih pet priča. Dakle, to su, ja sam zapisala da ne bih zaboravila, priča o stradanju, o sujeti, o grehu, priča o Sari, priča o životu. Tih pet priča i knjiga
i su pisane po istinitim događajima, a ovdje je samo priča o tvrdom srcu. Aha. I delimično priča o pereci. A za koji su oni uzrast? Za malo stariju decu. Za malo dakle, stariju. Stariji osnovci. Rekla bih po nazivima. Da. A odakle ste našli inspiraciju? Iz mog života. Iz života ljudi oko mene. Dakle, sad ja ne bih otkrivala ko dobro, su naravno. Ti ljudi zapravo. Ima jedna i autobiografska, jedna i po. Recite bar naziv pa ćemo da tražimo, da čitamo. Ali ne morate, naravno, šalim da. Se. Poenta je da je inspiracija svugde oko nas, to hoću da kažem. Da, da, i da, da vi ste našli sjajan način da empatiju i druge vrednosti prenesete na generacije koje dolaze. Suštinski to je tako je, moram da kažem suština. Da ove knjige nisu samo za decu, aha. nego su i za odrasle ljude. Naravno, može biti evo, za roditelje? Rekli, kako da ne, normalno. Nismo rekli ništa o ovoj knjizi priča o Ani i crkvi. Ajde. Ona objašnjava pitanja kako zašto ići u crkvu, zbog čega. Mm-hmm. Šta se to tamo dešava? I to kroz lik jedne devojčice, mm-hmm. Ane. Tako da i oni ljudi koji recimo nisu u veri, a žele da uđu mm-hmm. u veru ili se stide da pitaju ili tako nešto, mm-hmm. mogu tu dosta toga da saznaju. Zašto se ide u crkvu i šta se to tamo radi? I to ste odlično rekli. Ima mnogih koji žele da se ne sazna koliko ne znaju. Mogu i da kažem koliko ne znamo, jer i ja sam od skora sve više u želji da posećujem crkvu češće. Tako da mogla bih i ja da pročitam, ali i mnogi koji su, dakle, nisu deca, a već da. Bi trebalo da znaju neke postamente o čemu bi trebalo i da znamo za u buduće. Upravo tako, upravo tako. Tako da ta priča o Ani i crkvi je zaista mm-hmm. korisna za decu i odrasle. Onda ja moram da vas pitam mm-hmm. koje ilustruje sve ovo? Mnogo je lepo ilustrovano. Ilustruju dve rođene sestre, one su slikarke. Jelena Đurić i Ana Zečević. Aha, da, baš su se lepo nekako dobiju inspiraciju iz onoga što pročitaju, jel tako? Je. Šta tako će je, biti? Imate li neke smernice za njih ili je sve potpuno rečeno u tim pričama? Znate kako, one su to jako dobro shvatile. Mm-hmm. To je jako važno jer one uzmu tekst, iščitaju i dožive mm-hmm. to. To je jako bitno da se to doživi. I onda one, kako one vide mm-hmm. taj događaj o kojem ja govorim, one tako naslikaju. Mm-hmm. I naravno mi se s nekim skicama složimo, sa nekim dajemo neke sugestije, sa nekima ne, pa se to promeni i tako mm-hmm. da, ali to je vrlo retko se dešavalo. Dobro, to je lepa saradnja u svakom slučaju. Jeste lepa saradnja. Kad imate malo posla oko toga kako objasniti onima kako treba da izgleda ono što vi pišete. Jeste, samo što ja imam nameru da ja naučim da crtam. Stvarno? Da ja sama oslikavam svoje knjige. Pa kako vam ide u tome? Dobro, dobro. Pa da, zato što ste umetnik, pa ste umetnik, ali tako da se nekako nadovezuje sve. Šta je još zanimljivo? Da li suprug i dalje predaje veronauku? Suprug je sveštenik. Aha, zašto vas to pitam? Uvijek mi je zanimljivo u ovom savremenom svetu da naša deca između telefona i slikovnice, priče, biraju priču. Da. Složit ćete se da je to danas veoma upitno i da uglavnom od nas velikih zavisi kako ćemo se mi ophoditi prema čitanju ili prema gledanju u telefon, tako deca kopiraju nas. Jeste. Mi to često zaboravimo. Kako je vaše mišljenje sada nakon ovoliko izdanja? Pa bar ima 7 izdanja, ili tako? 5 i bit će novih 5. Eto, neka bude 10 izdanja. Ima li interesovanja mladih za priče, ovakve priče? Na tom pitanju ja dobijam povratne informacije preko ljudi koji kupe knjige. Oni šalju poruke, obavezno pošalju. Ja ne znam kako da vam to opišem, a da ne zvučim neskromno. Aha. Dakle, oni pre svega zajedno čitaju. Čitaju i odrasli, znači i roditelji, i bake i deke, i uh-huh. rodbina, i deca. Uh-huh. Onda mi šalju slike, pa video zapise kako deca čitaju to. Ljudi su
prezadovoljni. Ljudi su zadovoljni, da. A čula sam i da je vaš Reels snimak na društvenim mrežama zaokupio pažnju velikog broja pratilaca, odnosno gledalaca tog snimka, na kome ste zapravo samo pokazali da postoje priče. I to je još jedan način da nekako vas zavoli ta mlađa publika. Da, da. Pa mi smo napravili tu reklamu za Božić, to je za moj sin stariji, Dimitrije, bavi se malo digitalnim marketingom, inače studira prava, ali eto, uzeo je time da se bavi i ja sam mu predložila da napravi reklamu za naše knjige. Objavljene su 2019. a nismo neku propagandu pravili tako marketinški. I to je bila prva reklama koju smo stavili, 180.000 pregleda ima ta reklama. Bravo. Znači da, hvala, ljudi su vidjeli da je to nešto valjda drugačije. Prepoznali. Prepoznali, da. Prepoznali i prepoznali su ljubav, da se nešto radi od srca i to možda ima taj neki moment. I jako je važno da prenosimo na mlađe generacije vrednosti koje pomalo zaboravljamo mi na svakodnevnom nivou da prenesemo na mlađe generacije, zaokupljeni našim brzim životom koji mora da se desi sad i odmah, inače ništa. Ali zaboravljamo da na njih i ovako možemo da utičemo, što bi bilo najlepše od svega. Da. Kakav je vaš utisak? Da li kod mlađih generacija ipak nešto ne treba menjati ili ipak treba menjati sve? Znate, ono, stalno imamo taj sukob generacija u tom smislu. Ne treba menjati sve. Zbog toga što se deca u ovom vremenu prilagođavaju vremenu u kojem žive. Kao što smo se mi, kad smo se rodili, prilagođavali vremenu u kojem smo živjeli, tako i naša deca sada. Ne možemo ih terati da se ponašaju i da žive onako kako smo mi živjeli. To je pogrešno. Dakle, ali im treba tumačiti i objašnjavati ništa preterano, znači sve u meri, dok on sam ne pokaže ljubav za tim, za verom, recimo, ako govorimo o tome. Što se tiče telefona i tih aparata i tako dalje, danas postoje aplikacije koje ograničavaju igranje igrica, ja lično to koristim, dete kuka, hoće svaki dan, ne može, jednostavno mora da se zauzme neki stav o tom pitanju kao roditelj, jer on, deca ne mogu sebe da ograniče. Roditelj je taj koji mora da postavi određenu granicu. Tako da ja imam sreću da imam dvorište i ulicu na kojoj se dete igra, tako da vrlo često je na polju, bicikla, trotinet, roleri i tako dalje. Tako da to treba sačuvati, ono kao što smo se mi nekada igrali, pogotovo ako imate negde neku travu, a da nije javni park, tako nešto, da vide bube, da vide skakavce, macu. Pa neka i ugrize, neka bubica i to. I to je sve vredno i da saznaju kako da se i od toga oslobode. To je jako važno da se to sačuva. Često ste, evo sad pominjete da vreme provedeno sa decom mora biti kvalitetno, makoliko malo vremena provodili sa njima, ali bolje je da bude i kvalitetno nego da ga ne bude uopšte nikako. Često ste sa decom i svojom i sa decom koja čitaju ovo, nekako povezani ste. Kako vi i šta vi učite od dece? Čemu vas deca mogu da nauče? Pa, za mene, lično, ja kad pogledam u dete, meni ono izaziva neke emocije čistoće. I kad god pišem za decu, ja pišem i poeziju za decu, neke sam primere donela ako budemo imali vremena, kad god pišem za decu, ja se prebacim, a to i mojim studentima govorim, jer oni će sutra deci predavati, prebacim se u njihov um. U njihovo stanje uma i mentalno stanje, duhovno i psihičko. Jer ne možete drugačije napisati. Jer ako pišete pesmu ili priču, naročito kod poezije, jer se retko čita, češće se čita proza nego poezije. Jasno. U poeziji moramo biti i poučni i šaljivi. E, tek onda će da prevuče pažnju. Pa svaka vam čast kad to uspevate. Pa to dođe. To je ona odgovornost s početka što pričamo o tome koliko treba biti odgovoran kada pravite nešto za decu. Da, za decu jeste teško pisati, ali kažem vam, jedini način je taj da se vi prebacite u njihov um, u njihova osjećanja i da vidite kakva će reakcija biti kad oni to pročitaju. Kako će oni da reaguju na to? Da li je to nešto banalno?
to je zamka velika. Aha. Ako pišete za decu, to ne smije da bude banalno. Aha. I kako se osjećate kad se prebacite u dečiji um? Pa čisto to i je, veselo. To je da, to je, da, to je lepo mjesto. Lepo je mjesto, da. Da. Lepo što mjesto. Kažu, treba ostati dete do kraja svog života, da, u jednom delu sebe, u svakom to slučaju. Nemamo mnogo vremena za poeziju vašu, da, ali to možemo za sljedeći put, da vas rezervišemo za ovo divno gostovanje. Samo da vas pitam, kakvi su studenti, da li slušaju? Znači, smeje se profesorka, znači da su dobri. Ima talenata. Ima, da, naravno, naravno. Ne bi upisivali da nisu talentovani. Da nema. I mora biti puno rada. Pored talenta mora biti rada. Baš skoro sam imala jednu situaciju na predavanjima. Jedan sjajan student koji je odjedan put počeo da greši. Ja sam rekla, evo vam sad dokaz, ako me ne slušate, pogledajte sad. A mora, znači, da bude i rada, mora, ne samo talenta. Da. Tako. Ali dobro je da imamo, da, dobro je da imamo talenta. Evo, još samo jedno pitanje i neću vas više zadržavati. Gledali ste pesmu za Euroviziju? Nisam. To svi komentarišu. Da, ali gledala sam komentar. Uspećete da čujete koja nam je predstavnica, pošto je ona studirala na Berkliju, pa polemika je oko toga koga smo poslali. Slažete se da ipak moramo neko muzičko predznanje da imamo na velikim takmičenjima? Pa to je tačno, tako je, da mora da se čuje talenat. To je važno, da se čuje talenat kod izvođača. Sad ja, verujte, ne bih se izjašnjavala zbog toga što nisam preslušala. Neću to ni gledala. Tražiti od vas, da, ali dosta ste i rekli sa ovim, da mora talenat i što je najvažnije, rad. Ali kad imate za kim da radite, poput profesora kao što je Kristina Brazanović, onda nema brige u svakom slučaju. Mnogo vam hvala na današnjem gostovanju. Hvala. Ja ću nešto sačuvati za sebe, vrlo rado. A vama hvala što ste danas pratili emisiju Mi danas toliko. Sutra sa vama koleginica Ivonija Fali.